Ставится в тело каждый на море, прикажем. Значит, причем о играх, причема и сличностным разликам и специфичностями интерактивной нарации как посебной форме. Значит, то нечто, о чем ćemo pričati на краю. Ovo što je neka nova, ili novi način koji će tek u budućnosti biti mnogo izraženiji. Sad postoji neku logiku. Znači, ovo je za pisce, za dizajnere igara i ljude koji planiraju da pišu te narativne simulacije. Ja sam dosta dugo ovome, hvala Jeleni što je najavila kao pisca, a verovatno zato što sam napisao da pišem i programiram igre, ali ovo je definitivno, vi ste bili pisac, morate objavljivati nešto, ja nisam objavljivao u pisanoj formi ništa, desilo se slučajno jednom da je u Francuskoj bilo objavljeno nešto sam pisao i neko je došao i rekao mi posle da sam pisac, ali ja i dalje ne smatram da sam pisac. Znači, dovoljno sam dugo ovome da mislim da imam, da kažem par stvari na ovu temu. Ko sam ja, ovaj deo ću skratiti da bismo ostali vremen za pitanja kasnije. Čuo sam da me zovu u industriji Dinosaurus, mislim da je to ranko maslo, a to je zbog toga što sam počeo baš dosta rano, znači, tamo negde sredinom 80-ih godina, ovo je bio prvi kompjuter na kom sam imao prilike da programiram. Taj kompjuter ima 1 kilobajt memorije, tako da praktično niste mogli da napišete program da stane u memoriju. Prvi program koji smo napisali je već prepun memoriju. Nije imao tastaturu pravu. I da bismo igrali bilo šta interesantno, morali smo da nabavimo proširenje 16 kilobajta. Ovako izgledala jedna od prvih igara koje smo igrali, ovo je trodimenzionalna igra na kompjuteru bez grafike, znači samo sa ASCII tekst. Prvi kompjuter koji sam zapravo imao je Spectrum i na njemu sam počeo da pišem interaktivnu fikciju, to je bila osnovna škola, znači ovo je iz 88. godine, prvo je bila napisana 86. I to je bilo jedno divno vreme u kome ste mogli sami da napravite celu igru od početka do kraja i da apsolutno zajedno sa grafikom, sa svim, i da vam ne treba ništa. Ideja industrije nije postojala i kod nas su objavljivali ljudi igre na kasetama, samo što to nije bila neka industrija, to su bili neki krajnje entuzijastični poduhvati. Ali opet postojala je scena i mene to odmah uhvatilo, specijalno interaktivne fikcije, radio sam u svim žanrovima, koje kakve akcijne igre i neke simulacijice i tako, ali ovo je zbog hardverskih ograničenja, vi praktično niste mogli sve što ste imali u glavi da stavite. Recimo, ova igra imala dva nastavka, da bi mogla da, kad pređete prvi, to je bila ista igra i nije mogla cela stane u memoriji, pa se mora da delim dva dela. Zatim, 16-bitna era, tu su ta ograničenja hardvera nestala. U smislu, ako ste pisali tekstualne igre, uvek su ona bila tu. Ali za tekstualne igre se je postala dovoljno velika memorija da možete staviti i grafiku i tekst i da tog testa pišete koliko god hoćete, tako da onako mogli ste se razmašati baš prilično. 90. godina sam prešao na PC i shvatio da mi nedostaju ti programi za pisanje igara koje sam imao i na Spectrumu i na Amigi Atariju, pa sam počeo da pišem svoje programe, programske jezike i okruženje. Ovo je jedna point and click sistem za point and click avanturu za koju smo se par prijatelja se napravili neke pozadine, bilo je animacije i tako. I onda tu negde 2000-ih krenula industrija, radio sam na ovom projektu s raznim ulogama, od mrežnog koda do dizajna specijalnih efekata. Igra je imala priču, priča je bila interaktivna, znači imali ste izbore koji su menjali tok radnje. Da bismo to napravili, morali smo da smislimo editore. Ta editor je bio praktično nastavak nekih mojih ideja i pokušaja u deceniji pre toga. Uključio je skriptni jezik sa mogućnostju skriptovanja i toka priče i same simulacije. Znači mogli ste praviti tutoriali, interaktivne scene sa režiranom kamerom i sve, i da se njihov sadržaj menja, zavisno od toga šta se desilo u simulaciji. Ovo nije iskorišćeno do kraja koliko je moglo, mi smo imali nameru, ali pošto je igra bila gigantska za tako mali tim i praviti i engine od nule i igru je bio baš veliki poduhvat, tako da smo morali to da skratimo negde. Ovo je indie neka igra u kojoj je pokušana naracija mehanikom igre, ceo svet je bio proceduralno generisan.
Zatim na mobilnim platformama, ovdje sam sa Rankom pokušao i naraciju prostorom, radili smo neki first person shooter, onda smo pokušali da ispričamo priču koristeći prostor igre. Radio sam dizajn kreatura, likova, animaciju, pomagao oko modelinga, opet na mobilnim. Ovo je klasična akcijona igra, ali opet imala neku naraciju koja prati tok radnje. Tako da, i trenutno radimo trilateralno na specijalnim projektima. A sve ono što povezuje sve ove stvari je interaktivna naracija, odnosno svi ovi projekti su imali neki oblik priče u sebi, manje ili više interaktivan. Ovo je tema koja je specifična za ovu vrstu medija, zato što da biste se bavili time morate imati u sebi, imate svakako u sebi, hteli ne hteli i ne znate to još, imate unutrašnjeg pisca i unutrašnjeg programera. To su neke dva dela vaše ličnosti, dve funkcije zapravo koje rade potpuno različite stvari, i da biste čak i običnu naraciju pisali morate upotrebiti jednog i drugog, a interaktivno posebno. Hajde krenemo od pisca, koji pod navodnicima, zato što ne mislim na pisca koji sedi pa piše, možda dosta narativni dizajner mora i da napiše to nešto na kraju, nego mislim na bilo koji oblik pripovedanja. Znači, to pisac, kad kažem pisac, mislim scenarista, može da bude strip crtač, može da bude režiser, pozorišnih predstava, filma, nije bitno. Poenta je da pokušava da ispriča neku priču. Same priče, da je kažem ovako najbanalnije, izlaganje niza događaja povezanih u celinu, jeli? Postoji teorija da smo mi, da ono što nas razlikuje životinje su priče. Znači, pošto i životinje komuniciraju jedne sa drugima, čak koriste neki oblik jezika, ali ono što ne rade, to je taj prenos iskustva jezikom. U smislu da govore o onome što se desilo na način da povezuju uzročno-posledično, to jest uzroke i posledice, i da to i odnose između stvari da o tome govore. Recimo, vrane uče jedno od druge kako da slome orah na gume automobila na semaforima, ali neće to ispričati, nego će pokazati. I to je u početku vjerojatno bila evolutivna prednost, kako uhvatiti bizona, pa mi sad nekako dogovorimo, ti di levo, pa tralala. Ali mi naravno sve čega se dohvatimo posle pretvorimo u nešto drugo, tako da je ta navika pričanja priča prešla u nešto što evo danas sedimo i pričamo o tome. Treba spomenuti unutrašnju naraciju. Znači, naracija je nešto bez čega se ne može, vi čak i da niste među ljudima, vi ćete sve vreme sami sa sobom pričati, bili ste toga svesni ili ne, i probajte to da zaustavite na 5 minuta, recimo, da ne objašnjavate sebi šta se dogodilo i ostalo. Dalje, jako bitna stvar za naraciju, to je taj tok koji je posledica toka vremena i toga da izlažemo redosled događaja, ali je isto tako i posledica strukture jezika, zato što se jezik dešava u vremenu. Vi morate da nanižete te, da li su slova, da li su reči, da li su slike, to je kadrovi u filmu ili kadrovi u stripu, ali postoji ograničenje koje nameće da se nešto događa sekvencijalno. To nije slučaj u svim medijima, ali je pripovedanje kao forma jeste. I postoji razlika između tog toka samih događaja i onoga što vi kao narator prenosite nekome. Znači, možete da iseckate to, pa da ono što se desilo kasnije ispričate ranije, da bi bilo zanimljivo da biste ukli nekog u priču, i ta nelinearnost se postiže linearnim sredstvom. Vi dalje pričate priču jednim tokom, ali će ona biti linearna. E sad, u drugim medijima imate razne, počeo od slikarstva, gde se stvari dešavaju odjednom na slici, možete da uhvatite celu pogledom, u stripu gde imate, ne morate nužno da pratite redosled kadrova, nego možete vidjeti vertikalno, i neki autori to koriste kao način pripovedanja priče. Pa ako niste čitali Watchmen od Alana Moore, tu ima fenomenalni primjer toga. Zatim, arhitektura je recimo jedan takav nelinearan medij. Ali ono što je specifično za pripovedanje, znači, cela ta istorija naše navike da pričamo priče jednim drugima je razvila određen skup tehnika za pojačanje intenziteta toga što se priča, znači emotivnog efekta na publiku. I to je nešto što, bez obzira da li pišete za igre, za film, za strip, na to možete da se oslonite, jer se tiče ljudske percepcije.
Znači, ajde, imamo na najbanalnije, to je ekspozicija za aspet, kulminacija, peripetija, raspad. I jednostavno, ovo je stvar da neko ko prati to što mu pričate, ima određeni tok pažnje i da morate da zasićujete postepeno tu pažnju novim informacijama na takav način da, da je njemu zanimljivo da isprati do kraja to što vi pričate. I ova peripetija ovde, ovaj pad je zapravo preokret radnje koji se obično desi tu negde pred kraj priče, zato što kad biste stalno udarili taj intenzitet, ljudski mozak se zasiti, onda morate napraviti neku malu pauzu, da spustite tenziju, onda ponovo da podignete. Ono glavni, onak ne znam gdje sada, pao u depresiju i treba mu nekako nešto da se desi, da bi se vratio, da bi se obračao na kraju se. Da, za malo da preskučim. Znači, bitno je tu, nije poenta u formi, da pratite neku formu, nego da shvatite samo da je ono posljedica percepcije i da taj format koji različiti mediji nameću naraciji određuje njegov sadržaj. Ovo kažem zbog toga što nije odmah očigledno, ali jednostavno neki ljudi pokušavaju da određenu vrstu priču o medijima koji ne mogu da se ispričaju u toj formi i to je prosto dobro imati u glavi kao nešto sa čime baratate. E sad, neću mnogo da smaram elementima drame, ali su nam bitni za sve kasnije što ćemo pričati o interaktivnoj naraciji, tako da ovo su onako izvučeni, svedeni. Ok, imamo likove. Zašto? Zato što je prirodna ljudska sklonost da se identifikuje sa drugim ljudima. Vi kao autor određujete neke uloge, što je vaša agenda, sa čim vi želite da se vaša publika identifikuje ili ne. I ta agenda određuje način kako ćete pričati priču. Mislim, birate uloge prema onome što želite da kažete. Zatim imamo unutrašnjost tih likova, njihove karakterne crte, verovanje, poglede, iluzije, želje. I od toga, to su neki gradivni elementi iz kojih ćemo praviti dramu. Ono što je bitno ovde reći je da likovi, iako su pojednostavljeni u dramama, kad kažem drama, ne mislim naravno na pozorišne, ako uzmete roman kao formu, znači imate ono, Dostojevski, imate i jako, jako kompleksne likove, shvatate da svi mi imamo u sebi bar ono 5-6 različitih likova koji se tu nameću jedan s drugim za reč i za vlast nad vašim telom. I to je jedan od izvora drame koji uvek možete da iskoristite kao pripovedač, znači da pokažete to lomljenje između više likova koje neko nosi u sebi. Zatim odnose koji su neki splet sila između ljudi koji se najčešće tiču njihovih želja, znači svako nešto hoće, pa sada različiti ljudi hoće različite stvari i to je ono što će da proizvede zaplet, znači kad se te sudbine upletu jedne s drugim. Tenzija je koliko su one upletene međusobno i koliko jedni drugi vuku tim svojim nekim pokušajima da stignu do svojih ciljeva. I to je nešto što je uvek zanimljivo za praćenje i uvek kroz to možete mnogo da kažete, znači ko je šta uradio, zašto. Zatim imate dijaloge kao ključni element pripovedanja koji obično govore o tim odnosima i takođe su neki način sučeljavanja različitih perspektiva, pošto svaki taj lik vidi svet na drugačiji način i ako ubacite tu i laži, to onda ispadne veoma zanimljivo i to ćete da koristite kao pripovedač. Takođe imamo unutrašnje dijaloge gde likovi pričaju sami sa sobom, odnosno sa zamišljenim likovima i to može da ide po prilično nivo rekurzivnu dubinu. Ali ono što je ovde sada kao glavni moment, drama na grčkom znači akcija, krećemo od želja koje se pretvaraju u namere, koje postaju ciljevi, koji se pretvaraju u akcije. Znači, namera je stanje svesti u kome vi svoju želju pretvarate u cilj i posvećujete se tome da taj cilj ostvarite. Šta znači ostvariti? To je da imate svet, imate svoju želju, da svet pretvorite u svoju želju na neki način. Znači, da utisnete svoju želju u fizičku stvarnost i da to što ste imali u glavi postane deo stvarnosti. To naravno nije jednostavno zbog toga što imate te, stvarnost je složena, imate previše nekih uzročno-posledičnih spletova koji će da
neće ni pokušati, nego će samo biti tu da vas onemoguće. I to je interesantno kao sadržaj u pričama zbog toga što svi imamo to iskustvo. Svima su nam želje bilo sveće i svi volimo da vidimo kako je neko izašao na kraj sa nekom preprekom. A opisujući te kauzalne tokove, dodajući ih kao bitan element, da vidite su stvari međusobno povezane i kako okidaju jedna drugu, vam stvar uverljivost sveta, čak i ako je svet fiktivan. Znači, to ne moraju da budu kauzalni tokovi stvarnosti, nego vaše neke izmišljene stvarnosti. Zatim, plan kao niz akcija koji vodi do cilja, i u tim, jer svako ima neki svoj plan, u krštanjima tih planova, u pokušajima dođemo do svako do svoje želje, zapravo nastaje drama. I vi kao pisac ćete gledati da što više zapetljate međusobno te sudbine, da biste uvukli publiku i da bi ta priča bila što interesantnija. One faze koje smo rekli na početku, znači taj moment gde se one maksimalno zapliću, to možemo da kažemo da je kulminacija. Zatim jako bitan element za nešto za igre kasnije, znači sad pričam uopšte za priče i tradicionalne, to su izbori i odluke koje odluke konkretno vi kao pisac koristite da otkrijete karakter svojih likova zbog toga što likovi imaju skrivene motivacije. Takođe, jako bitan element je da su ishodi, znači napravili ste neki izbor kako će to, šta će biti krajni ishod toga, svaka akcija koju napravite ima svoju reakciju, to se propagira kroz stvarnost tim uzročno-posledičnim vezama i vi na kraju dobijete neki jako veliki efekat, jako široko stigne ta vaša akcija, iako to možda niste planirali, i to je opet nešto što kao pisac koristite i zapravo zakuvate maksimalno da biste dobili s tim efektom groove ili domina, da biste dobili što dramatičniju priču. Zatim imamo na kraju, krajnji ishod svih tih tokova drame je rasplet gde se oni sastaju, gde svaki lik pravi neki svoj luk, znači unutrašnje promene, recimo neko je, ovde možete vidjeti svoje dvoje koji su išli ka, ovaj možda hteo da pije, to jest nije hteo da pije, nego bio alkoholičar, ovaj žela novac, ali tako je sudbina ih zaplela sa drugim ljudima, da su se na kraju promenili i postigli neke druge želje od onih od koji su krenuli, i to je možda i glavna komponenta svake dobre priče, vidite kako su se likovi promenili iznutra. Takođe, znači, te faze su otprilike ekspozicija, zaplet, kulminacija, peripetija, gde se sada obrću neke stvari i rasta gde se to sve sastaje na jedno mesto. Ajde da krenemo sada, koje su moći pisca da nam dočara sve ovo? Glavna i osnovna mašta, znači, pisac zamišlja stvari, odnosno pripovedač, može da izmisli čitave svetove, ali isto tako bitno, pored njegove mašte, mašta publike. I sada ćemo probati, opet zato što nam treba za kasnije, da prođemo malo šta je uopšte. Znači, vi imate tu svoju želju, imate taj svet koji vam postavlja prepreke i vi želite stignuti do svog cilja. A mašta nam je kao neko evolutivno sredstvo navigacije kako ćemo mi da stignemo tu cilja. Zašto? Zato što prvo što imate kauzalnost, znači ta putanja koju ste zamislili mora da prođe kroz te uzročno-posledične tokove stvarnog sveta i imat će drugačije posledice nego što ste planirali, tako da ćete morati da adaptirate taj svoj plan non stop i morat ćete da analizirate različite putanje kojima možete stignuti do cilja i šta više različite ciljeve. Znači, odnosno različite ishode, vam se može desiti da završite, napravite neki izbor, vidite ovde na početku kako mala promena u izboru na početku priče pravi potpuno drugačiju sudbinu, on će postati alkoholičar ili će otići tamo da juri pare i ne pustiće prvobitna želja. Ok, to smo rekli da je navigacija, ali šta to zapravo znači? Vi, praveći izbor, vi zapravo birate svet u kome će se vaša stvarnost nalaziti u jednom trenutku. Kompletan svet, sa svim, ajde da se vratimo korak u nas, znači ovde imate neke tri
to jest mnogo putanja, ali recimo da se one završavaju u neka tri moguća sveta. Svaki od tih svetova uključuje sve ove izbore koji su napravljeni pre toga da bi se stiglo do njih. I vi u svojoj mašti birate jedan od njih i postavljate ga sebi kao cilj, pravite plan kako ću ja sad stići tamo, kroz taj neki fiktivni svet zapravo u vašoj glavi. Šta se dešava? Znači, dešavaju se neočekivani obrati i to vam je jedna od glavnih poluga narativnih da učinite priču zanimljivom, jer publika emotivno reaguje na to. I zašto se oni dešavaju? Zbog toga što niste imali u glavi, neko vas je sprečio da stignete do cilja, niste imali u glavi da će on to da uradi, zato što niste imali u glavi šta on ima u glavi, da ste imali u glavi šta on ima u glavi, mogli ste da tu njegovu nameru predupredite, zaobiđete i onda u stvarnosti uradite nešto da zaobiđete nameru koju još nije ni pokušao da ostvari zato što ste ga vi predupredili. I ovo je sada nešto sa čime će se kao pisac mnogo igrati zbog toga što je to super zanimljivo. I na kraju ostvarite taj cilj. Takođe, dobar pisac će upotrebiti činjenicu da vaša mašta, hteli ne hteli, sve vreme dok prati priču, pokušava da anticipira šta će biti kasnije, kako će se priča završiti, vi ćete namerno da je vodite na takav način da on ne zna kako će ona da se završi, da vodite kroz neke neočekivane putanje, da pravite rezove na najzanimljivije mesto, pa pređete na drugog lika, da ostavljate stvari nedorečenim, tako da njegova mašta bude maksimalno aktivna. I time ga zapravo, dok ga vozite kroz svoju priču, vi ga vozite i kroz sve neke izmaštane svetove koje će on da napravi, čitajući vašu priču. I vi to kao narator znate i to koristite. Ako ne koristite, onda niste dobar narator. Tako da možemo da kažemo da je mašta neko sredstvo za virtualizaciju stvarnog sveta. I ja sam mislim da sam sada prepostao, dobro, nije važno, izgubio sam jedan slajd, ali mogu da kažem šta je na njemu, znači da ćete vi kao pisac probati da, dobro, preskočit ćemo je slajd, zašto duži. Idemo dalje. Znači, možete da se oslonite na evolutivne pologe, činjenicu da ljudi prateći neku priču spontano uranjaju tok. Znači, vi krenete da pričate vic i ljudi su već u njemu. I uživljanje i identifikacija koje smo rekli, zatim jezik kao neverovatno jedno bogatstvo, znači koji obuhvata celokupnu ljudsku kulturu, celokupnu ljudsku imaginaciju, koji je asocijativan, poetičan, lepljiv, u smislu s ideje lepe jedne za druge, i to dobri pisci naravno maksimalno koriste, i plus zbog ove mašte koje radi u pozadini, još i vizualno, znači kad spomenete neke par vizualnih stvari, imaju slike u glavi, vi ih vozite kroz te slike. Ono što je pisčeva najveća moć u odnosu na ostale medije je ta specifična, znači možete dati detalje, možete dati konkretne karaktere situacije, koje su odluke, koje su posledice, zbog čega tog lika birate, zašto u tom trenutku njegovog života, zašto donio tu odluku, koje unutrašnje putovanje, i to sve jako precizno dozirate i ostavljate onako na kašičicu, korak po korak vodite, da biste tačno u datom trenutku dali sledeću informaciju koja će da proizvede određeni emotivni efekt. Zašto to uopšte radimo? Pa, krenulo je od mitova, kao pokušaj da se objasni sve, da se prenese iskustvo, da se prožive tuđi životi i tuđe greške i da se prenese perspektiva za koju neki ljudi kažu da vredi 80 poena, zato što vam inteligencija neće omogućiti da rešite neke stvari ukoliko nemate tačku gledišta za koju možete da uhvatite sve parametre koje su vam potrebne za određene stvari. Svaka priča je na neki način pojednostavljenje, ali istovremeno govori o složenosti zbog svih tih tokova kroz koje prolazi i na neki način predstavlja mapu stvarnosti. Mapu u smislu da pojednostavljuje stvari da bi istaklo ono što je bitno, ali pitanje je sad koje stvarnosti ako vi pravite alternativne neke stvarnosti u svojoj glavi dok to ide. Tako da možemo da kažemo da je sredstvo za istraživanje sobstvene prirode. Svog mesta u univerzumu
i drugih ljudi, znači celokupnosti postojanja. Ono što zaboravljamo je da nijedno ni drugo ne poznajemo. Nikada. Znači, koliko god istraživali, nikad nećemo potpuno. Opasnosti su što, prvo je veliko pitanje šta vi kao pripovedač, zašto pričate neku priču. I zbog toga što imate tu moć nad publikom, isto tako možete tu moć da upotrebite protiv njih, ukoliko namerno određen deo ubacite u njihove glave, uzmite drugi svetski rat, Hitlerovu naraciju celu i slične. Znači, zato što možete da budete ubedljivi, zato što vežbate, znate da budete ubedljivi, ne znači da uvijek i treba, to jest da ne treba, da treba ljudi da ubeđujete u bilo šta. A drugo, ono što ne možete da izbjegnete, to je da će vaš narativ uvijek nositi vaš kontekst i vaše verovanje. E sad, to je pisac. Idemo sada na programera, koji, kad kažem programer, ne mislim sad samo na nekoga ko kodira, nego na nekoga ko pravi igre. Krenimo od onih klasičnih igara koje su opet na neki način pojednostavljenje sveta, kao na izgled nemaju veze sa pričama, ali zapravo imaju zbog toga što oni imaju neka pravila i neki cilj. Imaju apstraktnije aktere nego priče, ali se opet tiču složenosti, kauzalnosti, planova, odluka, ishoda, predikcije. Čak i ako uzmete streličarstvo kao sport, vaš izbor, vaša odluka kada da pustite strelu i predikcija toga kuda ide vetar, koliko jako, na koju stranu i sve, od nje zavisi gde će strela da završi. Tako da za igre možemo kažu da su neke, ako su priče, mapa stvarnosti, igre generalno su vežba navigacije kroz stvarnost. Znači, jedino što im je, da kažemo, rezolucija manja nego pričama, ali veće učešće i veća interaktivnost, nemaju naraciju, ali imaju potpuno otvoren tok, slobodu izbora i iz njih vučete neke sopstvene pouke. I sad, konkretno, kompjuterske igre su počele na jako jednostavnim mašinama i ta hardverska ograničenja su nametala jednostavna pravila, tako da prvo kad su počele se prave, ljudi su, aha, dobro, čekaj, to je znači, to ovaj tenis, ok, ovo je šah, znači to su igre. Ali vrlo brzo se videlo još 80. godina, sa nekim iz 84. godine, da zapravo tu imate nešto drugo. Znači, ovo već nije toliko pojednostavljenje, na primer, strategije, nego je zapravo prava strategija. Znači, vi ovde baratate, tu se nekakva vojska šeta, imate likove, imate lokacije, te lokacije možete da se krećete po njima, ima ih mnogo i tako, i to sad već polako nije nešto što ima veze sa šahom ili sa micama. Također simulacije letenja koje imaju veoma, veoma precizno praćenje zakona stvarnosti. Znači, vi vežbajući na simulatoru letenja možete naučiti da vozite pravi avion, da sletite na posle sedmete pravi avion, sletite možda ne na ovom spektruma, ali neko malo ozbiljnijem, da, na današnjem definitivno. Znači, mogućnost da precizno simulirate složene procese. Takođe, ovo je isto jedna od ranih igara koja ima u sebi proceduralno generisani svemir. Znači, ceo kosmos u igri i vi ste mogli da putujete između ovih planeta i trgujete i da čak pričate s nekim tamo prinčevima i koješta. Tako da je ovo zapravo jako slično ono što smo već videli, da vizualizujemo neke alternativne stvarnosti i simuliramo ih, tako da je ovo ekvivalent mašte, to možemo da kažem, kompjuterske igre. Posebna forma interaktivna fikcija, koja je pretežno tekst, koji je omogućio već vrlo rano, pored onog, nasuprot onim hardverskim ograničenjama koji su imali ostale igre, omogućio sadržajno bogatstvo. Znači, vi sad jednom imate neke likove, odnosno zaplete, zagonetke, rešavate te zagonetke. A drugo, ako pogledate ovde ove, znači ovo su komande koje zadajete glavnom liku, vi vodite dijalog sa protagonistom i kroz izjave koje mu dajete, on zapravo sluša šta mu govorite i prolazi kroz tu neku priču. Imate slobodno kretanje, imate niz glagola, između ostalog glagol reci. Znači, vi možete kažeti drugom liku da nešto uradi, on ode i to uradi. Znači, ode i otvori vrata ili vas stavi na ramena i dođe do prozora i onda svi popnete prozor i tako. Tako da su ova vrsta igara meni bila najzanimljivija na početku zbog toga što daje najbolje doba sveta. Znači, i slobodu koju daju igre i priču koju daje priča.
Ovdje je bitno reći samo da postoje spori i brzi mediji. I da spori mediji omogućavaju do maksimuma tu aktivaciju mašte, dok u bržim medijima koji su većina današnjih igara, film i tako, vi nemate vremena, drugo što imate vizualno zasićenje, nemate kada da zamislite niti razloga, da zamislite svoje slike. Tako da, jedna anegdota, imao sam prijatelja koji je pokušavao da nađe posle mnogo, mnogo godina neku igru sa Commodore 64 koji imala najbolju grafiku ikada i sve i na kraju našao i ispostavilo se da je to tekstualna igra bez grafike. Jednostavno, slike u njegovoj glavi su ostale kao nešto najbolje što on vidio na Commodore 64. Ove igre su dovele vremenom do toga da se naracija preliva. Imali su one akcije na početku neku jedne rečenice naraciju, ali počele su polako vremenom da se pretapaju žanrovi i da ostale igre preko RPG-ova i tako dobijaju mnogo zbiljnije naraciju nego ranije. Znači, kad pričamo o moći programera, prvo je rezolucija, kad kažem ne mislim na ovo, ne mislim na vizualnu rezoluciju, nego upravo na rezoluciju zbivanja. Znači da to što vi prikazujete možete da simulirate na nekom nivou složenosti koji vaš mozak ne može da simulira. I to je prednost koju imate u odnosu na pisca. Znači, odnosno ne na pisca, ali u odnosu možda na svoju publiku. Takođe, sama simulacija je jedno fantastično sredstvo koje ima, znači, i kao kauzalnost, determinizam i dinamiku i otvorenost toka i možete simulirati jako složene procese i da generišete nove sadržaje. I imate da iz tih tokova izranjaju neki fenomeni koje vi niste ubacili unutra i to je možda najjača moć medijuma, po mom nekom mišljenju. Ali interaktivnost je ono što je, kako kažem, posledica svega toga. Vi imate potpuno interaktivnost, da god nešto mrdnete, evo kad igrate ovu igru, ove riba plivaju oko vas i one, kako se vi mrdnete levo ili desno, one će da idu drugačije. Takođe, još kao tvorac igara, imate i naraciju, bilo eksplicitno ili implicitno, koju možete da iskoristite. Tako da možemo da kažemo da su kompjuterske igre eksteriorizacija mašte, odnosno medij za stvaranje živih svetova. Živih u smislu su naseljeni, tu ima neke biće koje nešto rade, misle, i ovo je konkretno kadar iz proceduralno generisane igre, znači, kompletan svemir sa milionima, kao što je Elita nekada bila, samo možete se spustiti na planetu i možete da uđete u interakciju sa bićima, i to su na svakoj tih planeti su potpuno različite stvari. E sad, da vidimo zašto bi se uopšte pisac i programer u vama ili van vas sukobljavali. Znači, zato što hoće različite stvari. Pisac hoće da ispropoveda svoju priču, koja ima jedan tok, to je fiktivni svet, ali ima fiksnu istinu. Znači, on je smislio šta hoće da kaže, onda prenosi to što hoće da kaže kroz taj tok koji je odabrao i zadaje tok i ritam i time vas čini pasivnim, vodi vas za ruku praktično. I postoji šala da pisci za igre zapravo žele da, ono što pisac želi je da vas veže za prugu, to jest kao ne da vas stavi na prugu, nego da vas veže za stolicu i da vam urla narativnice, što nije naravno tačno, ali je dobro kao karikatura. Takođe, ocrtava karaktere, prenosi neke perspektive, može da ih raskrinkava svojim nekim stavom prema njima, što je jako bitno, može da vas plaši ovim neželjenim ishodima i na taj način i nagrađuje vas na kraju priče raspletom, tako da na taj neki način obučava vašu neuronsku mrežu, tako kažem, u glavi, vaš mozak i prenosi vam neki moralni kod. Možemo za njega da kažemo da je sveštenik koji prenosi tu neku istinu koju ima i ono čime on manipuliše tok radnje, okida emocije da bi vam, kao što reče Ranko, kodirao percepciju, koristi izmišljene svetove u našoj mašti da bi nam dao svoju interpretaciju, što opet nije nužno tačno zato što dobri pisci neće ovo uraditi, nego će dati šire, ali svejedno imaju onaj neki kontekst i onu neku agendu koju će svakako da prenesu, tako da ćete vi dobiti tu interpretaciju svejedno, što može i ne mora da bude ispiranje mozga, zato što zavisi od toga ko priča. Jedan od najboljih primera kodiranja percepcije mi je u filmu
Kabare, ona završna scena, gde je autor filma hteo da ljudi koji dođu na premijeru filma izađu iz sale pevušeći pesmu s kojim se film završava, a ovaj, ono što je poenta u svemu tome je da je pesma ovaj, fašistička, a da autor nije hteo jeli, da indoktrinira fašizmom, nego naprotiv. Nego je hteo da se njegova publika zapita, čekaj šta ja to radim, stani polako, čekaj, jalo. Ovaj, i to je fenomenalna finta koju on svesno upotrebio ne protiv svoje publike, nego ovaj, da bi je prenao nešto važno. S druge strane, programer ovaj, hoće da stvara sve to. Isto kao i pisac, samo su mu sredstva druga, on piše zakone, u tim njegovim svetovi imaju i determinizam, pošto ti zakoni koji upiše pravila igre su potpuno deterministička, znači tu nema sad cijele milije, možete da ubacite ovaj, slučajnosti, ali i te slučajnosti se dešavaju po pravilu da ste vi ubacili to pravilo. Opet, postoji potpuno slobodna volja, ovaj, on vam zadaje ciljeve, kazne, nagrade ovaj, i sve, tako da možemo da kažemo da je on pokušava da bude Bog, jer stvara neki svet i stavila su taj svet, ovaj, i on vas čini aktivnim. Razlika je jako bitna u tome što ovaj, u broju ishoda, zato što kod pisca vi imate da isto stvar, znači on vam proizvodi ove svetove plan, a ono što programer može da uradi je da vas pusti da vi zapravo, znači zbog toga što u pitanju simulacije, da dođete do određenih praktično da svaka putanja ima neki ovaj drugačiji kraj. I to je ono što je vrednost samog medija, što ni jedan drugi medij čini mi se ne može, ovaj, da vam da jako, jako mnogo krajeva, ako uzmete bilo koju, nema pojma, menadžersku simulaciju, ovaj, ti krajevi su ovaj, praktično svaka, ne praktično, nego definitivno svaka partija potpuno drugačije se završava. On manipuliše mogućnostima sa stvarnim, u smislu da su zakoni njima stvarni, da ti svetovi pa ne postoje samo u njegovoj glavi, nego postoje u mašini, a igrač izvlači svoju interpretaciju igrajući igru. Ove, tako da imamo jedan apsurd da pisac pokušava da se programira, a programer pokušava da se oslobodi. I šta je sad tu problem? Gde je tu konflikt uopšte? Radi se o tome da će pisac reći da igračeva sloboda kvari strukturu, ritam i smisla njegove priče, dok će programer da kaže da priča ograničava igru. On kad napravi neku simulaciju, on želi da ona bude potpuno otvorena i šta će tu sad njemu neka priča da mu pravi problem. I onda dolazi igrač koji kaže sledeće, vaša igra je ograničena, dosadna i besmislena. Sakcentovana, besmislena, zašto? E, to je sad ono o čemu zapravo želim da pričamo, pošto je ovo je neki problem koji svi koji su ikada pravili igre pokušavaju da reše. Vama tok neke simulacije zbog toga što nije određeno napred, što zavisi od toga šta vi radite, može da bude jako nepovoljan po vas, vi ćete biti frustrirani, imat ćete isto sve da ta igra nema nikakvog smisla, iako se možda tu i desilo nešto je značajno za vas, ali vi to niste percipirali. Pa da vidimo da li možemo sad i šta možemo s tim. Hajde probamo prvo da interaktivizujemo priču, znači da uzmemo priču kao formu i da kažemo hajde da ovo učinim interaktivno. Ovo su one knjige koje su nekada bila popularne, kad se ne bi imali, izaberi svoju pustolovinu, gde na određenoj strani izaberete na koju ćete sledeće da idete, zavisno od toga šta glavni junak radi, takozvani interaktivni filmovi, mada mislim nešto posebno interaktivni, vizualne novele koje su popularne u Japanu, popularne su i šire. Alati za ovo su vam Inkwriter, Twine, RNP možda, znači postoje prosto programerski alati, odnosno autorski alati koji će vam omogućiti da ove stvari radite, ovo nije teško raditi, ne treba da vam ne znam kakvo znanje programiranja, tako da ako ste pisac i želite nešto da radite s interaktivnim naracijama, ovo vam je prva neka ulazna kapija, kao da eto, čisto probate nešto i vidite kako bi to teklo i da shvatite koji su zapravo problemi. Problemi su u tome što taj izbor koji dajete svom jeli, protagonisti račva tog radnje i što je rezultat toga su različiti svetovi. I ako krenete onako naivno, kao je sad ću ja to sve časkom da raspišem, znači napisat ćete jedno putanje, drugo putanje, treću, posle nekog vrlo brzo ćete shvatiti da tih svetova, to jest tih grana,
Ima mnogo više nego što vi možete da stignete da popišete. Treba će vam životi za to, znači tu su milijarde su pitanja kada se ode nekoliko nivova ovde ispod, a želite da imate što više izbora. Onda će šta da uradite? Pa odseći će se neki i reći, ok, evo, sad, evo ja, ovoliko od mene. Ali šta je tu problem? Vi ste zapravo uradili obrnuto od onoga što neko ko prolazi kroz interaktivnu priču očekuje. On želi da ima te različite kraje, vi ih sad oduzimate. Pa onda možete da kažete, da, drugi problem je što neke od ovih priče će biti kratke, neke će biti duže i one koje se brzo završe delovat će onako kao razočaravajuće, kao šta je sad, pa nisam ovog tera. Tako da ćete onda možda hteti da nadovežete jedne na druge da biste malo produžili i tu sad imate, pored toga što niste povećali broj krajeva ovom zapravo, morate da jeli, uzmete u obzir da bi to bilo zanimljivo, da sve vreme morate držati dramsku tenziju, da pratite odnose likova i sve. I to zapravo nije ni malo lako, čak ni za jednu priču koja je linearna, a sad kad treba za svaki od ovih tokova to da uradi, to onda postaje onako poprilično težak problem, pitanje da li postoji ljudsko biće koje može da greši. Znači, to je previše. Drugo, postoji jedna stvar koja će definitivno smetati vašim čitaocima, igračima, šta su već, a to je što ćete imati da se dva toka sastaju jednom i da različitim putanjama dolazite do istog stanja svesta, što se nikad ne dešava u stvarnosti. Znači, to jednostavno nema, nešto je izmišljeno. Drugo, imat ćete ponovljene tokove, znači on će jednom da prođe priču, pa će proći drugi put i opet ako se nađe na isto mesto drugom putanjom, drugo što prvo mora ponovo da prođe, tako da ako pravite ovo već, obavezno ubacite neku undo opciju da može brzo da se vrati, ne mora ide iz početka, zato što konkretno ovaj problem sa interaktivnim filmovima, što se morate svaku od tih scena da gledate iz početka, Netflix je odlično uradio to što su to skratili, znači da ne morate da pratite sa svakom. Jer ono što vas interesuje su stvari razlike između tih izbora. Drugo, imamo problem što su to neki tvrdi blokovi teksta, znači to je tekst koji je vezan za tu situaciju, za taj moment tu gde se nalazi i ne možete ništa s njim. I onda da jedini način da ispišete ručno sve moguće kombinacije što je pakao. I te izbore koje dajete, oni su vezani za tu konkretnu situaciju, neće se desiti nikad pre, nikada posle, što s jedne strane je dobro, a s druge strane zahteva od vas da za svaku tih situacija smislite sve moguće izbore i tako. I to jednostavno nije baš optimalno ako ste autor tako nečega. Tako da tu postoje neki trikovi. Recimo, možete da koristite programerske fore, a to su promenljive. Znači, promenljivi uslovi da činjenicu da je igrač prošao kroz neku granu, kroz neko stanje priče, smestite negde sa strane, zapišete u neku promenljivu i da onda kasnije vidite da li je, u koje stanje te promenljivi, zavisno ti od toga mu ponudite izbore. Tako da ćete, da će kada se nađe na nekoj od ovih tačaka, on imati drugačije opcije, zavisno ti od toga šta je uradio pre toga, bez obzira gde je to pre bilo. I to je super zgodno, jer onda možete da uvezujete ranije donesene odluke sa kasnijim delovima. Problem je ovde što sad i dalje imamo te blokove teksta koji su zaprženi, zabetonirani, i želimo malo da ih razlabavimo. Pa možemo da te uslove iste i sadržaj tih varijabli koristimo da promenimo sadržaj teksta. Znači, tih varijabli možda bude mnogo, možda bude jedna, i one mogu da utiču na različite redove u tom tekstu na različit način. Kako? Tako što ćete da razbijete taj tekst na neke delove i onda određene njegove delove da zamenite zavisno od toga koji je sadržaj neke varijable. I time ste sad dobili proceduralni tekst koji koristi malo nekog koda. Ovo je jednostavno programiranje koje možete brzo da naučite. Znači, nemojte se plašiti programiranja kao discipline. Ne morate da ulazite u neke silne tamo C++-ove, Python i sve ostalo. Dosta je u tom alatu u kome radite da vidite kako se tamo izvodi najjednostavniji uslov. Znači, to su neke vezane radnje, da li kada ovo i ovo, onda nešto drugo i tako. I drugo, znači, time nam taj tekst polako, što više to radimo, nestaje, on prestaje da bude tekst i postaje neka druga forma koja zavisi od varijabla. Te varijable možemo da kažemo, njihov celokupni skup, kad saberemo sve u vašoj priči, možemo da kažemo da su sve pod navodnicima. I zašto je sad ovo bitno? Zato što time omogućavamo zapravo da nam sad ono nešto što je bio nepromenljivi tekst, da napravimo neku vrstu interaktivne petlje, jednostavne, gde će izbori koje pravite uticati na svet, a svet onda uticati na sadržaj i same izbore koje dajete,
Tako da vam priča postaje mnogo fleksibilnija. Zašto je ovo dobro? Pa recimo, možete da pravite akumulaciju izbora. Znači, pratite šta igrač radi tokom svih izbora koje mu ponudite, tagujete ih na neki način, smešate vrednost u neku promenjivu, povećavate neki brojač, i onda na kraju, kada treba sad ta sudbinska i raspad da se dogodi, onda vidite je li bio ovakav ili bio onakav, i onda koristite to da biste razgranali priču na dva različita ili 10 različitih krajeva, nije bitno. A da ne morate pritom da šnirate međusobno sve te stvari, da pravite varijantu, a šta je ako uradio ovo pa onda ono, a šta ako uradio prvo ovo pa onda ono. Znači, mnogo je lakše razmišljati na ovaj način da razbijete to na manje neke grozdove sa kojim radite. Drugo, možete da kažete, ok, ovo nisu zapravo tačke u vremenu, ovo su tačke u prostoru. Ja kažete, ovo su lokacije, da mu date izbor da se šeta slobom između tih lokacija i da, kako se zove, posećuje kada hoće da priča sa dodate likove na te lokacije, onda može da priča s tim likovima različitim redosledom, znači prvo vidi, ide kod ovoga, pa ide kod onoga, pa ovo mi kaže ovo, ono mi kaže ono, i to je sada nešto što već polako približava ovo pravo igri, više nije hipertekst, nego je neki računski sistem koji tu nešto radi. Problem ovde koji ćete da imate je što i dalje morate da udržite narativni tok i što će vam početi polako da se raspada kako vi tu strukturu razlabavljate. Imat ćete nelogične stvari, da vi sad pričate s nekim o nečemu što igrač još nije video, znači još nije pokupio tu informaciju da to uopšte postoji, a on ima deo dijaloga koji priča o tome. Morate stavljati u svaki dijalog uslove da proverite da li mogu da ubacimo ovu liniju dijalog ili ne. Ovde je preporuka da zapravo napustite tradicionalni način pripovedanja i da prihvatite nešto što se zove kaleidoskop, znači da drugačije, da razbijete to na neki mozaik različitih odvojenih stvari koje zajedno kad se sabiru priče neku istu priču. Takođe može vam se desiti da vam igrač ostane bez izbora, zato što se nisu ispunili uslovi da se prikaže ni jedan od njih, tako da uvek gledate da mu date neki izbor, makar vrati se na početnu tačku ili nešto. I to održanje narativnog momenta će biti najveći problem tu. Znači morate mu dati jasno da zna u svakom trenutku šta se od njega očekuje. Takođe imate, ovo su neki pristupi da se, koje koriste autor, inače ima komercijalnih igara u ovakvoj formi, one 80 Days, Sorcery, tako, Fail Better Games je jedan od primjera uspješnog tog pristupa ovakve vrste interaktivne narracije, da jednostavno kažete, ok, razbijete umjesto da šnirate priču u neku složenu strukturu, razbijete na neke, on to zove baklje noće, znači idete ovamo, pa onda idete onamo, pa idete onamo i te lokacije su međusobno nepovezane, recimo IT Days je balonom sveta, i time što niste ni na koji način vezani za prethodnu epizodu, vi ste dobili slobodu da u ovoj epizodi pišete što god hoćete, a prenosite te varijable, sadržaje i odluke koje igraš donao, tako da možete i menjati tekst, jer to i dalje se reflektuje ono što radi ranije na ono što radi sad. Da se, znači, ne vraćate se nazad nikada, a da ga ti grese iz prošlosti ipak stignu, i to su ti izbori kao začin, znači da oni ne menjaju zapravo, ne moraju uvek da menjaju strukturu naracije, nego mogu da menjaju, recimo, samo način na koji će neko da karakteriše. E sad, idemo kao korak dalje, to je interaktivna fikcija, što je prava stvar, odnosno na hipertekst, zbog toga što to je prava interaktivna petlja, pravi računski sistem, gde vi kao igrač vodite dijalog sa svetom igre kroz neke glagole, ti glagoli menjaju svet, baš ga zapravo menjaju i vamo vraćaju nazad, a gledat ćete što više stvari parametrizujete i da time učinite delove tog sveta koje pravite da rade u različitim kontekstima. Alati za ovo su Inform, 7, Tac, ima ih sigurno još mnogo, zatim bilo koji kreator za ove point and click igre. I to je jednostavno, sad svaki od njih je neke drugačije sistem, morat ćete se udubiti u to, ali to je ta vrsta forme. Ovde su problemi što imate, što je teško kontrolisati tok, pa onda ubacujete neke trikove tipa kapije i ključeve, znači on ne može da ode na onaj deo priče dok nije prošao, da bi prošao za njega treba mu ovo,
što zapravo pravi neku implicitnu strukturu i linearnost koju se ne vidi, jer on se slobodno kreće kroz svet i slobodno radi stvari, ali na kraju priče i dalje ima taj neki tok, što je potpuno u redu vama ako je cilj da ispričate priču, ne mora ona da bude interaktivna, nego samo da budete svesni koji su sve načini da se ona ispriča, koji su problemi. Isto tako može vam se desiti ako okrenete da radite da zazidate to, gde on otišao neki deo priče iz kog ne može da se vrati, ali tamo ostao neki predmet ili informacija koja mu treba da bi nastavio ovdje, onda ste ga zakucali i ne može da pređe igra. Takođe, količina informacije, znači nemojte dozvoliti da se nalazi u pustinji, da ne zna šta mu je cilj, a isto tako ne treba ga ni zasipati, znači dodajte malo po malo informacije, otvarajte te nove lokacije, nove likove, nove opcije u dijalogu postepeno. E sad, ako pređemo na ove baš klasične igre, prave igre, ili arkadne, akcijne, strateške i tako, kako njih možemo da uokvirimo? Znači, hoćemo da dodamo naraciju u njih, to je u suprotnom smeru od ovo što sam malo pre pričao. Pa možete ovako linearno, što se u industriji zove Hollywood Envy, što je izraz za ljude koji zapravo žele da budu režiseri, ali to prave igre, gde jednostavno imate mini delo, da li su to nivoji, da li su to neke mini igre, svejedno, imate naraciju koja se provlači kroz sve. Možete tu naraciju da napravite nelinearno, nema nikakvog razloga zašto da ne. Recimo, Genesis Rising ima ovako neku strukturu gde vi igrate igru, onda imate neki deo priče, u toj priči zaberete nešto, onda to utiče dalje na igru i tako. Isto tako, mogli biste da napravite istu onu zvrčku koju smo malo pre uradili u hipertekstu, da izvučete neke varijable van ovoga gde se one tiče samo priče, napravite još jednu petlju oko te petlje, što je opet neka forma koja može da bude interesantna. Imamo sad još ovo, znači moram da kažem, ovo je naracija mehanikom igre, znači ovo je zapravo jedan od boljih pristupa koji se jako retko koristi, a to je da, pošto meni mehanika ružna reč, da pričate priču zapravo akcijama koje dajete igraču da radi. I najbolji primjer toga mi je What Remains of Edith Finch, za koji ne možete kažem, stoje gomile mini igara koje su zajedno upletene u neku priču, svaka mini igra ocrtava karakter jednog lika, vi proživljavate njegov život kroz igrajući tu mini igru i to je onako baš emotivno, veoma intenzivno, a postignuto je potpuno tim igračkim sredstvima, a pritom je struktura priča okolo fiksna. Imate takođe igre bez mehanike, narativne, Dear Esther, Stanley Parable, The Pet, recimo, gde vi prolazite kroz neki svet, ne radite ništa, osim što se krećete u njemu, ali upravo tim kretanjem proživljavate nešto i ovo su isto emotivno veoma intenzivne priče. I dalje imamo kao poslednji neki korak sistemske simulacije, znači da imate više sistema koji su međusobno uvezani i interaktivni petljama utiču jedan na drugi i tu više Bog ne zna šta će da se desi na kraju, ali imate tu zanimljivost da šta god da uradite, dobijate nešto potpuno drugo i možete vidjeti uzročno posljednice kako ti sistemi utiču jedan na drugi. Način da se ovo interaktivizuje bi bio da postavite neke osluškivače događaja, pošto svaka od ovih petlji ima neke svoje faze. Vi jednostavno postavite uslov koji hvata stanje simulacije, bilo koja od ovih simulacija ili kompletne, i kada ona dođe u određenu fazu, onda vi okinete neki događaj, sad da ćete izbaciti dijalog, da li ćete na neki drugi način voditi naraciju, kako ćete voditi, to je potpuno do vas, ali je poenta samo da reagujete na ono što se stvarno dešava u simulaciji, onda da izbor koji je igrač napravio tu, u tom narativnom delu, vratite nazad u priču. Ovde, naravno, kao i kod svih ostalih problema, kontrola toka i kako dobiti smislene kraje. I imamo sada tu, znači ovo su sve kao igre, koje imaju neki oblik priče u sebi. I sad ne znam da li nam je ostalo vremena, izgleda da nije, ne znam da li, Jelena, da li mogu da nastavim ili u redu. Ne čujem, da, dobro, ja ću da nastavim pa sve. Neću još mnogo. Imamo poslednju formu koja je najzanimljivija, koja je još neistražena, zato su zmajevi, prvo zato što je ivica mape, a drugo zato što su okolo leševi svih oni koji su pokušali ovo da urade, tako da firme koje su se s ovim igrali, uglavnom nisu komercijalno uspele, što ne znači da neke buduće neće. A to je da koristimo tu sistemsku simulaciju kao generator drame. Znači da su odnosi između likova, zaplet, rasplet i sve ostalo, da su posledice simulacije,
i da je mehanika igre zapravo mehanika, to je dinamika međuljudskih odnosa. Priča je tu to što se isplete tu u tim odnosima, zapravo improvizacioni neki medij i radnja sama izranja iz toga šta se dešava u simulaciji. E sada, postoje igre koje ovo rade, čak i komercijalno uspešne. Sims i sad, da kažemo, neki najbanalniji primer toga, imate recimo Dwarf Fortress, gde imate ogromnu simulaciju i gomilu neke priče, potpuno sumanutih u njoj, koje proističu iz simulacije. Takođe, Rim World, imate kao neku ranu formu više eksperimentalne interaktivne drame. Ovo je baš, ne znam, Elsinore je sada poslednja koja je izašla, znači gde ste vi kao u drami Hamlet i tu se sada odnosi između likova menjaju simulator. Da bi se ovo postiglo, možemo da koristimo moć računara za koje smo rekli da je neka vrsta automatizacije mašte i da dobijemo sve te kauzalne tokove da nam računar ocimulira. Ovo je bitno, nije toliko sad bitno da imamo interaktivnost naracije radi nje same, ali recimo ako hoćete da pravite, ja sam nazvao multiprotagonizam, pravite multiplayer igru sa mnogo aktera, svi oni žele da budu deo neke priče, ako svako radi šta hoće, kako ćete obezbediti da ta priča ima smisla i da ima neku dramsku tenziju i nešto, tu vam treba kompjuter kao pomoć u režiranju zapravo toka radnje. S tim da morate razumeti da sada trenutno još su računski kapaciteti kompjutera slabi za ovako nešto i postoji semantički limite, ne možete da simulirate sve. Ono što ćete izgubiti time su ona specifičnost i bogatstvo detalja koje imate u pravim pričama i morate jako dobro da rasečete gde ćete, koji deo priče ćete da simulirate, koji deo ćete ostaviti piscu. Tako da pisac i dalje ima posao, nećemo da ga izbacimo s posla. Otac kibernetike je 64. godine bin je rekao jednu jako mudru izjavu, daj čovjeku čovjekovo, a kompjuteru kompjutersko. Tako da u narativnim simulacijama čovjek i kompjuter zajedno stvaraju neki svet, pri čemu ćete čovjeku, piscu, ostaviti ove fundamentalne stvari, znači ko su likovi, koja je situacija, koji su glagoli koje ne koriste, njihove želje, karakterne potrebe, crte i sve ostalo, a odnose, znači zakuvavate, ostavit ćete piscu da zakuva priču, a kompjuteru ćete ostaviti ove stvari koji deluju da su za kompjuter, da su prekompleksne za ljudsko biće, tako da zaplet, rasplet i sve ostalo bi vodio ono što znači da on mora da simulira zapravo unutrašnjost ovih likova, njihove planove, njihove potrebe, kako oni pokušavaju da dođu do toga, oni likovi moraju da simuliraju jedne druge u svojim glavama, znači da odmaštavaju šta će ovi drugi likovi da uvede. Tako da ovo je neka buduća forma, sada postoji, nije potpuno izmišljotina moja, nego već ima na tržištu takvih igara, samo što ja verujem da će one postati sve češće i češće kako budu išli u budućnost. Pojavit će se opet neki alati u nekom trenutku, pa će koristiti alate, pa će biti mnogo lakše raditi. Sad je trenutno to na nivou nekog entuzijazma. Koji je smisao svega ovoga? Pa umjesto da pričate neku fiksnu istinu, vi zadajete otvoreno istraživanje teme, znači puštate igrača da istražuje vašu priču, da vidi kako će se ti karakteri kad naprave različite izbore ponašati. Tako da su narativne simulacije, možemo da kažemo, su interaktivne metafore koje omogućavaju da otkrijete neki skriveni smisao koji je autor stavio u zakone odvijanja te simulacije. I oni su na neki način objašnjenje sveta kako ga pisac vidi. Tako da u ovoj borbi pisca i programera zapravo nam treba kiborg, neko koji je i pisac i programer, odnosno to možda bude naravno tim ljudi, ne mora da bude jedna osoba uopšte. I ja bih još samo da zamenim ovaj izraz narativne simulacije sa nečim što je možda, pošto su obe strane reči, i nazovimo ih recimo svetokazi, znači to su svetovi koji nešto kazuju. Ovim bih završio svoje predavanje.